Prije samog početka videa, žnite moj, zažnitajte like, zažnitajte subscribe, uključite sve notifikacije jer svaki dan izlaze videi i napišite dolje u komentaru hashtag jesam i nekom od vas ću ostaviti srce na komentaru. A mi žnitri moji nećemo puno duljiti jer sad idemo u video u kojem za svaki kill kupujem 1000 V-Bucksa mlađem bratu. Samom vidiš, znači danas tu je sa nama mlađi brat, jako je pozdrav ekipu čovječe. Jakov je čekao jako, ali jako dugo ovaj video, ajde reci ti njima koliko si čekao zapravo, ajde. 100 dana, da bi ja makom snimao vibacije kako... Nije bitno, uglavnom, dok on to kaže, dobro. Dobro, koliko ubiješ, toliko dobiješ vibaksa. Tvoj komp je najbolji da mogu sve u rikove ubiti. Možeš sve likove ubiti, koliko je dobar kompjuter. Da. Ajde vidimo. Ja se nadam da neš ubit nikog, da ćeš bit loš, ja se nadam. Imaš samo dva gejma, ako izgubiš jedan, ok, imaš još jednu šansu. Nema treće šanse, samo dvije šanse su i to je to. Ok, znači jedan kill, jednako 1000 V-Bucksa, ok? Bp, ruku. Ajde Buras, sretno ti želim, nadam se da neš ništa napravi dobro. Gledaj da li imaš nekog u krugu, da li neko leti s tobom. Za sad ne vidimo nikog. Dobro je, dobro je. Dolaze ljudi. Dolaze ljudi, a? Dobro je. Ja se nadam da neće. Oj, oj. Ne, molim te, ne. Glovo. Pa de, a ona kubi ovog lika. Ne, molim te, nemoj liku. Oj, ode ti još ću V-Bucksa. Ja, već smo krenuli. Zašto sam ja rekao zapravo dva gejma, a znam da će biti dobar. Inače, šnitri moji, već smo snimili takav jedan video. Već sam kupio V-Bucks-e, ali nažalost taj video nije izašao. Zašto? Zato što jednostavno nam program nije snimao gameplay i nismo imali gameplay. Ali ovog puta ja se nadam da će biti sve snimljeno. Tako da ćemo imati, mislim ja ćemo kupiti svakako V-Bucks-e, nebitno bilo snimljeno ili ne, pošto on je to htio, ali uglavnom, krenimo na sami gameplay, znači na samu priču igrice. Jakove, da čujem tvoje razmišljanje tokom igre, pričaj mi nešto. Znači ja sam bolje igrač od Malika. Dobro razmišljanje, okej. Možeš skakat? Da. Aj, uj, to je prezabavno. Pa možeš i lor. Au, koji si snajper dobio? Au. Ovo je najbolji snajper. Najbolji, daj da vidim kako će skočit, daj skočit. Gle ovo. Gle, ti ovo što možeš raditi, ovo je stvarno dobro. A biješ ti u zonu, jako je. Dobar si dobro. Mislim, tebi trebaju likovi, realno. What? Što si to napravio? Izašao i ušao. Uuu, kako si dobro to odradio. Pa evo, ako ubiješ tog lika, dam ti 2000 V-Bucksa. Ne. Nećeš ići na njega. Nisa 2000 V-Bucksa. Točno, šalim se. Šalim se, ideš na njega. Ako ga ubiš, dobiš 2000 V-Bucksa. 100%. Znači, za njega dobiješ 2000 V-Bucksa. Eto, duplo dobiješ. Aj, nađi ga čovjek. Gore, gore. Ako ga ne nađeš u roku 10 sekundi, tvoji, razumiješ me, nema ga. Pogledaj, a šta je to čovječe? Vidi, vidi kako je dobro. Gdje? Ništa, on je ošao. Ništa, prosi ti tvoje 2000 V-Bucksa. Oše je on, jako je oše on. Ništa, ništa ti 2000. Ti još jedna tamo. Ne, nije. Ba je oše. Nije, nego je ošao. Pa nećeš sad po mapi hodat mi i onda da ubiješ nekog. Dosta, to je bio challenge, Jakov, imao si priliku da osvojiš 2000, nisi išao odmah, on je pobjegao, on je nesto. Ne, sigurno je ošao u zonu. Dobro, nema veze, pa naćeš ti nekog drugog, dobit ćeš 1000, sigurno. Nemoj brinut, to je bio samo challenge, to je bio bonus. Ako dobim više V-Bucksa, ako dobim, ako ubijem 13... A pa ne može to više, ne, ja se nadam da neće biti 13 ljudi da ćeš ubiti. Da sad imaš jednu osobu. 44 ljudi je živost, 45 sa tobom. Ja mislim ako imam 13 kilova. Dobro, aha, ako budeš imao. Pa dobro, super onda. Super za tebe, loše za mene, ali ajde da te vidimo. Može neko lik biti, tu može biti. Može biti lik, a? Dobro, zato gradiš. Ja ću zvone stavi stari pump. Dobro, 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 stari pump. I to si uzeti, pa imaš dva pumpas. Aha, stari si uzeti. Dobro, bravo, ti to znaš i editat, a? Opa, ovo je neko bio tu, a? Ovo je neko bio dobro. Ideš dolje. A jesi ti lud, pa što radiš? Vidi ga. Kaj? Kaj si to napravio s brodom? Šta si napravio s brodom? Ne znam. A ovo je loš lik, ne, on je prejak, Jakove, nemoj ga pucat.
Kaj? Ok, 2 kila, 2000 V-Bucks si se sad zaradio. Dobro, ajmo dalje da te vidimo koliko ćeš još uspjet. Evo lik tam desno. Ne. Dobre. Dobro da ga je fulo na električi, molim te, trči. Molim te da te fulo pobjegne u to, legendo. Daj ga ubi, sad se okreni i ubi ga. Ubi, ja. Ne! Koliko ga je snajpa, bravo Jakove! Jakove, imaš li nešto da kažeš za ovaj svoj snajp? Predobar. Predobar si. Predobar snajp, a? Hajde idi na njega, šta se bojiš Jakove? Sigurno je sad pobjegao. Pa da, sigurno je pobjegao. Idi ti vidi da li on tamo može. Pump, spreman si. Spreman si sa pumpom. Opa, treš skočiti, bravo. Hajde, još jedno, bravo. Dobro. Evo ga, čeko te. Ne, a ne, molim te. Ne, yes, ne. Još jedan game. Da, još jedan game imaš. Sad ću drugi game, vi si imat kill-a. Dobro, ja se nadam da nećeš, ali dobro je bilo. Okej, šni tri moji. Prvi game za sada 2000 V-Bucksa je jako ga uzao. I sada će odigrati još zadnji game u kojem ćemo vidjeti koliko će zapravo kill-ova imati. Ako će biti dobro, ako ne dobro je koliko će zaradit, vidit ćemo. Pijenio je skin jer znate i sami kako to ide. Skin to win. Hajde Jakove. Inače ovdje ti je sletio. Lik ti je sletio ovdje. Imaš ovu launch 15 da možeš bježat. Znači da možeš bježat. Ok, imaš ovdje auto koji nećeš uzet. Naravno, jer vidim. Pođeš, uzet ćeš ga. A možeš čut kako... Pazi da te lik samo ne ubije. Marko, ali možeš... Daj brzo si uzmi to i SMG. Čekaj, ne mogu... Lik će ti tu bit, Jakove. Kako se ti ne bojiš? Ja bi već. Marko... Uzmi taj SMG. Marko, ovaj auto se dobro čuje, možeš ga čuti. Znam, čućemo auto. Pusti sad auto. Vidi neko spremio auto. Gle ti ovo. Koliko auto, brum. Biće zapravo jako teško za tebe. Ne idem tu sad na... Dobro, ti kako znaš? Dobro. Šta radiš? Aha, to označavaš ljude. Da, zaboravio sam. Da, bravo. Šta radiš? Uzmi SMG. Ovo je meni još 1000 V-Bucksa, 3000 V-Bucksa za Jakova, kiširajte ljudi i pamtite, znači 3000 V-Bucksa za Jakova. Treći kill, znači bravo Jakova, čestitam. Imam prvi kill-a. Jao, nemoj, aaaaaj, ćemo ćeti. Ne, sakri se. Ajoj, ne, ovo je neki, joj. Ne, ovo je loš. 4000 V-Bucks. A zašto takvi likovi napadaju ga, ba što? Znači ovaj lik je bio jako loš. Lik? A ne! Ne! Vrijeme je da sabotiramo ovaj game. Vrijeme je da sabotiramo ovaj game. Mene niti ne skužio. Aha, Udala. Do. Do, vređe ga. To, Jakove, ma nek si ti sagradio. Sunce, pa ti toran gradiš. Pa ti toran, vidi i on gradi isto. Al te bude snajpo. Inače on će tebe snajpat, Jakove. Ja ne znam, ja bi te već snajpo. Što nisi u mom lobiju? Vidi ga. Pobjegao ti je, brate. Eno ga tamo, gle gore, desno gore. Tamo, vidi, tu. A u, on bježi. E, da si ga sna... Jao, imaš lika sleđa. A u, ovo bi moglo štitri moć biti kraj za mladog najednog Jakova. Da li će to Jakov umriti? Da li će to Jakov ubiti? A daj, kakvi su ovo igrači, molim te. Ne, to je bot. To nije igrač Jakove, to je bot. A ti ga ne sigurno ubi. Ili bot? Bro. Hoćeš ti to? Daj, nemoj me smetat. Dobro, prosti. Nekoga ubio tamo. Idi. Neću. Što nećeš? A dobro, nema veze. 3000, nisi 3000, 5 si osvojio. 5? Pa da.
Da, pet. Pa 5 kilova si imao u dva gejma. Jel dobro to? Da. Jel može to? Da. Jesmo. Evo. Kupili smo. Hvala štitri moji, došli smo do kraja samog videa, ja se nadam da ste uživali, nadam se da vam se svidio video, nadam se da se nije ništa pokvarilo, jer ako se pokvarilo, bit će jako veliki problema, jer ovo je već drugi put da snimam ovaj video, a ja sam već dva puta kupio V-Bucks, jel tako? Da. Uglavnom, nema veze. Ja se nadam da ste uživali, zaštitite like, zaštitite subscribe, idemo prema tih 400 000, a mi štitri moji se čujemo i vidimo u sljedećemu, do tada, znate i sami, veliki.